Jednom davno, u jednoj dalekoj zemlji, živeo je dečak. On i njegova porodica bili su siromašni i sve što su imali bila je jedna krava. Bolje bi nam bilo da prodamo kravu, rekla je dečakova majka. Ako prodamo kravu, možemo da kupimo kozu i kokoške, pa ćemo tako imati više hrane. Porodica se složila, a dečak je bio izabran da ujutru povede kravu na pijac i pokuša da je proda. Čitavog dana, porodica je iščekivala da se dečak vrati s pijace, pa kad su ga videli, daleko, daleko, na drugom brdu, njegova mala braća pošla su mu u susret. Hej, stigao si, pa gdje ti je koza, gdje su ti pilići, a gdje su ti pare? Nemam pare, rekao je dečak, ali imam nešto mnogo vrednije. Kada se porodica najzad okupila za stolom, dečak je odlučio da im pokaže šta je dobio za kravu. Izvadio je vreću na sto i otvorio je. Molim? To je pasulj? Crno, dete, tebe su prevarili. Nisu me prevarili. Nisu, onda ti varaš nas. Prodao si kravu i usput si potrošio novac. Nisam, tata. Pa onda? Gde je novac? Umjesto novca, uzeo sam pasulj. Kuku, meni kako je glup, rekla je dečakova majka. Nisam glup, ranio se dečak. I ovo nije običan pasulj, ovo je čarobni pasulj. Nikomu nije verovao. Pa ipak, dečak je odmah pošao sa svojom braćom da posadi čarobni pasulj ispod svog prozora. Ujutru kada je ustao, imao je šta i da vidi. Čarobni pasulj izrastao je visoko, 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 tako visoko da je izgledao kao drvo, čija se krošnja gubila negde gore, u oblacima. To je to, pomisli dečak. Iskoči kroz prozor i poče da se vere u stabljiku. Kada se popeo do oblaka, na njemu ugleda prelepi dvorac. Ima li koga? Povikao je, ali odgovorila mu je samo tišina. Uskoro, međutim, čuo je teške korake, a zatim pred svojim očima ugledao strašnog, ogromnog džina. Šta ću sad? Mislio je, a zatim se brzo sakrio u neki ćup. Iz ćupa posmatrao je džina. Džin je seo za sto, gdje je imao bogat ručak, ali on nije ni pipnuo jelo. Prvo je na svoj sto izvadio zlatnu harfu i harfa je sama od sebe počela da svira. Dečak, sakriven u ćupu, divio se lepoj muzici, dok je džin na sto kraj harfe stavljao zlatnu gusku. Harfa i guska bile su iste boje, ali među njima je bilo još nešto. Dokle god bi harfa svirala, guska je nosila jaja od čistog zlata. U nekom trenutku džin je ogladneo. Zatim je naredio harfi da prestane da svira i u tišini pojeo svoj veliki obrok. I ja sam gladan, mislio je dečak iz ćupa, ali je bio previše uplašen da se posluži džinovim ručkom. Kada se dobro najeo, džin je zadremao. Iza dečaka to je bio znak da napusti svoj ćup. Prišao je stolu, uzeo zlatnu harfu i zlatnu gusku, pa pojurio napolje. Džin se probudio i video ga kako izlazi, ali se dečak brže bolje ni stabliku čarobnog pasulja spustio do svoje kuće. Secite pasulj, povikao je braći i ocu i oni su odmah uzeli svoje sekire. Kada je bio siguran da džin neće moći da se spusti sa svog oblaka, dečak je okupio celu porodicu. Evo šta nam je doneo moj čarobni pasulj, rekao je, a zatim svima pokazao zlatnu harfu i zlatnu gusku. Uskoro, harfa je zasvirala prelepu melodiju, a guska je snela svoje prvo zlatno jaje. Dokle god ova harfa svira, guska će nositi zlatna jaja. Znači da smo bogati? Upitao ga je mlađi brat. Da. I znači da više nikada nećemo biti gladni. Sad možemo da kupimo novu kravu, kozu, pilić, zamak ili šta god nam se svidi. Ti si zlatno dete, rekla je dečakova majka. I dobro je što si kravu menjao za pasulj. To nije bio običan pasulj, rekao je dečak još jednom, a zatim zaplesao uz divnu muziku harfe.